الحمد لله رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونسأله الكرامة فيما بعد موت لنا ولجميع المؤمنين، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا، لينذر من كان حيا ويحق القول للكافرين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام المهتدين وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يؤتيه ويؤتي الرسول وتأبى رضوانه يا خير المسؤولين ويا خير المؤتين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: إن الذين آمنوا من الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. الله ينحسن كلام الله ملك العزيز كما قال الله تبارك وتعالى في نازم الكلام: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. الحمد لله حمدا كاملا، الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، تعظيما للنبي وتكريما لفهامة الشأن الشرف السافي. فقال عز وجل من قائل مهبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا الصالحات كان لهم جنات الفردوس نزلا. سلك الله العظيم. Hvala pripada Allahu dželle šanu, salavat i selam neka je posljednog Allahu poslanika, njegovu časnu porodicu, njegovu ashabe, sve sledbenike u islamu. Tako da će uzvišnji Allah u suri Kehf u 107. ajetu kaže: oni koji budu vjerovali, dobra djela činili, dženevske prebivalište bit će im. Pozdite, koji su to kome Allah dželle šanu obećava da će im biti, dakle, mjesto na budućem svijetu prebivalište dženevske bašće. Poslanik govori o onima, pa kaže u hadisu koju prenosi Ebu Sejid al-Hudri, gdje kaže: ko se koristi i halal dozvoljeno jede i od čijeg su jezika sigurni drugi ljudi, taj će u džennetu biti. Kaže prisutni ashabi, rekoše: Božji poslaniče, takvi je mnogo među nama danas. Mnogo je oni koji tvoj sunet slijede, mnogi oni koji se čuvaju tuđega haka, mnogi oni koji, dakle, ne želi nikoga uvrijediti, niti oštetiti. Kaže poslanik je dalje rekao: u stoljećima koje dolazi, poslije mene bit će ih vrlo malo. Znači, više od 14 stoljeća je prošlo. Od kako je poslanik najavio i obznanio jednu grupu s kojom će biti Allah zadovoljan. To su ashabi. Ali najavio je i drugu grupu koju mi ne znamo, onu grupu s kojom neće Allah biti zadovoljan. Pa dalje nas poslanik obavještava koja je to grupa, dakle, i kakvi će da budu. Abdullah ibn Amr ibn As veli da je poslanik rekao: ukazujte počast mojim ashabima. Volite ih jer su oni najbolji među kojima sam ja bio. Vjeruju u Allaha i potvrđuju moje poslanstvo. Vjeruju u istinitost onoga s čim sam ja došao do Allaha, slijede i prakticiraju to. Posle njih, posle ashaba, najbolji su generacija koji dolazi, tabini. Oni vjeruju u mene i slijedi Allahove naredbe, mada me nisu vidjeli, kaže poslanik. Posle njih je generacija koja se bude ugledala na njih najbolja. Pazite, dakle, poslanik kaže: najbolji su ashabi, pa tabini, pa oni koji dolaze tabina, tabe, tabini koji slijede, dakle. Nisu poslanika vidjeli, slijede, prihvate ono što s time poslanik došao i potvrđuju. Dalje kaže poslanik, razmislite o kome on govori, o toj drugoj, odnosno trećoj grupi, kaže: a poslije njih će doći naraštaj koji neće voditi računa o namazu, koji neće slijediti moj sunnet, koji će slijediti svoje proteve, oni koji će ostaviti ono što sam naredio, a slijedit će ono što sam ja zabranio, kaže poslanik. Krnit će vjeru. Robovat će svojim strastima i prikazivat će se ljudima svojim djelima. Dalje o toj nesretnoj grupi poslanik kaže: zaklinjat će se, a da od njih niko neće tražiti zakletvu. Kada im se nešto povjeri, iznevjerit će. Govorit će, ali će lagati. I djela im se neće slagati sa njihovim riječima. Od njih će se uzdići znanje i blagost,
A zavladaće neznanje i nemoral. Nestaće stida, kaže poslanik. Nestaće stida i povjerenja među njima. Proširit će se laž, prevara, nepoštivanje roditelja, neodržavanje rodbinskih veza, gajit će se nada u dug život. Biće škrti i za dunjalogu će biti pohlepni, kaže poslanik. Previše će zaviditi, zinalog će se raširiti, ružno ponašanje prema ljudima će se proširiti, ružan odnos prema komšiji. I ljudi će, kaže poslanik, izletati iz vjere kao što strijela izleti iz luka. Smak svijeta, kaže poslanik, doći će kada na zemlji budu najgori ljudi. Ako želite ženet, kaže poslanik, i da uživate u njegovim blagodatima, onda se čvrsto držite moga suneta i zajednici. Dalje poslanik kaže, ko ostavi pokornost, napusti zajednicu, zanemari Allahove naredbe i radi suprotno Allahovim propisima, susreće Allaha, a on će biti sretan na njih. I uvešće ga u džehennem. Braćom, ja neću reći koja je druga grupa o kojem poslanik govori. Svi imamo oči i svi vidimo. Svi imamo saznanja. Samo dobro se okrenemo oko sebe pa ćemo vidjeti. Vidjet ćemo da među nama žive oni koji zapostavljaju namaz. Koji izostavljaju farzove bez ikakvog razloga. Poslanik govori onima koji slijede svoje prohtjeve, napuštaju Allahu put i slijede šeitana. Poslanik vam kaže da će nestati stida. Iako će sve znati, svi znamo da je stid dio vjeri. Zanemarit će se rodbinska veza, iako znamo, gdje kaže poslanik, onaj koji prekine rodbinsku vezu, prekino je, Allah će sa njim prekinuti vezu. Jer znamo da je rodbinska veza put očuvanja džemata i zajednice. Poslanik govori o vremenu u kome će biti loš komšiluk. Poslanik govori o vremenu u kojem će ljudi zaviti jedni drugom bez ikakvog razloga. Nestaće strpljenja, nestaće sabora. A pogledaj šta poslanik kaže. O ashabi, poslije vas će doći vrijeme kada će strpljivi biti kao onaj koji drži žeru u šaci. Ali će onaj koji bude radio i praktikovao islam imati nagradu 50 koji rade kao što vi radite. Pa sahaju pitaše, Boži poslaniče, 50 ljudi od nas ili od njih? Kaže poslanik, 50 ljudi od vas. Pogledajte nagrade za strpljivost. 50, dakle, nagrada imaće nagradu 50 puta, kao što, dakle, 50 ljudi imaju u poslaniku vrijeme. Gdje je strpljivost danas? I gdje su oni koji su spremni da uzmu strpljivost i da nagradu uzmu 50 ashaba. Dakle, Allah poslanik je nagovijestio vrijeme koje dolazi ako nije došlo. Poslanik je znao da će doći teško vrijeme, kad će nestati strpljivosti, kad će nestati pokornosti, kad će nestati poslušnosti prema roditeljima, kad će nestati odgovornosti roditelja prema djeci, kad će nestati odgovornosti komšije prema komšiji. Ali zapamtimo, gdje kaže poslanik, onaj koji bude strpljiv, onaj koji bude podnosio strpljenje, čeka ga veličina nagrade kao 50 ashaba.
Ja molim Allaha Đelešanu da mi ne dočekamo vrijeme onih koji budu dakle radili suprotno poslanikove praksi, nego molim Allaha Đelešanu da mi budemo među onima koji slijede poslanika iako ga nisu vidjeli, jer on poslanik kada su takvi njegova braća. Molim Allaha Đelešanu da su uputi na pravi put. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وذكر الله أكبر الله يعلم ما تصنعون الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله